Pirotski bokser Sašo Nikolić osvojio titulu prvaka u super teškoj kategoriji preko 91 kg u omladinskoj konkurenciji, pošto je Nenad Rečević iz Surdulice predao finalnu borbu. Nikolić je pre toga dve borbe dobio tehničkim nokautom. Imao sam dva cilja, kao što sam i rekao. Prvo sam osvojio državno u kickboksu, sad sam ostvario u boksu i to još u Pirotu. I drago mi je to. Titula prvaka je titula prvaka, ali pretpostavljam da ostaje žal što se nećeš boriti pred svojom publikom. Pa jeste, publika je došla da me podrži, ali nažalost protivnik je otišao. Dobro, dve sjajne borbe, dva dana, oba prekidom, koliko si ti zadovoljan? Pa prezadovoljan sam, ali to sam i očekivao s obzirom da se spremamo svaki dan, treniramo po dva puta dnevno. U konkurenciji pionira do 41 kg titula je takođe bez borbe pripala Ognjenu Antiću iz bokserskog kluba Pirot. Pa jako mi je žao, nadao sam se da ću se boriti kao pravi muškarac borbom, da zaslužim ovaj pehar, ali vidite, nije došao protivnik. Dobro, mogu si da vidiš sjajne boksere, pretpostavljam da si mogao mnogo da naučiš u ovih nekoliko dana. Mogao sam, ja sam bio i na pripreme sa reprezentacijom, sa sjajnim bokserima i mnogo toga sam naučio i nadao sam se da ću pokazati moje veštine danas, ali protivnik se nije pojavio. Stručni žiri na čelu sa nekadašnjim olimpijskim vicešampionom Tadijom Kačarom proglasio i najbolje pojedince. Kod kadeta to je Boris Doveden iz Novog Sada, kod juniora Rastko Simić iz Loznice i kod omladinaca Piroćanac Saša Nikolić. I zaslužuje to jer je na jedan takav briljantan način doći do titule prvaka države, znači da ima veliki kvalitet. Radi se o izuzetnom talentu, momku koji je učenik ekonomske škole, iz lepe porodice, lepo vaspitan, ima sve odlike i sve predispozicije i fizičke da bude jedan vrhunski teškaš. Tadija Kačar ima poruku za talentovane borce kako da ostvare svoje snove. Moraju vredno da rade i veruju u sebe. Mi smo talentovana nacija za sve sportove, pa i boks. Od daljih rezultata zavisi to koliko će ti mladi momci biti posvećeni da se žrtvuju da bi napravili i međunarodni rezultat. Ovde u Srbiji to nije baš veliki problem, koliko je problem izaći napolje i pobediti i Rusa i Kubanca i Amerikanca i napraviti međunarodni rezultat. Kad sam mogao ja, zašto da ne može i on? Ali se treba toliko posvetiti koliko je neophodno da bi napravio međunarodni rezultat. A ne, lako ću. E, ja mogu. Ne može se bez svih tih komponenti koje sam pominjao napraviti rezultat. Glavni komesar prvenstva države za mlađe kategorije koje je održano u Pirotu, Dragoljub Radović, hvali organizatore i ističe da je ovo bilo izuzetno masovno prvenstvo. Imali smo jako, jako masovan turnir, niko nije, ja pretpostavljam, očekivao da će tu da se pojavi 220 takmičara iz cele Srbije, što znači da smo imali mnogo posla, ali smo zadovoljni kako organizacijom, još jednom ponavljam, tako i suđenjem i viđenim boksom. Bokserski klub Pirot i naš grad bili su sjajni domaćini prvenstva. Postoji mogućnost da dobijemo i organizaciju omladinske zlatne rukavice, međunarodnog turnira na kome bi učestvovali najtalentovaniji bokseri iz Srbije, Bugarske, Turske i zemalja nekadašnje Jugoslavije.